Sljedeće moj nabavio pare, treba im pare, pod hitno. Evo ono nešto, pozovi mi ja pare, ali moraš mu vratiti duplo. Ma dobro je to, ajde ja uzet pare. Gdje si ti, Čiko? Ja sam čuo da ti pozajmljivaš pare. Dobro čuo, a jesi li čuo ako ne vratiš pare šta se onda dešava? Ma nema problema, daj ti meni 1000 eura, ja te sutra vraćam. Još ću ti dati 100 eura još na to. 100 eura ćeš mi dati još? Dobro, evo ti pare, znači sutra u ovo vrijeme isto da se ovdje, ne doneseš li pare? Pa neš se zvati Ređo, zvaćeš se Mini Ređo. Evo već je sutra, onaj mali još nije donio pare, pa sad ću ga ja kad ga nađem. Moram ga nama zvati da donese pare. Evo mene ovdje, sad ću ti doniti pare. Šefe, hoće li ići na posao? Moraš ići na posao. Ko je ovaj što ide volki gužva asfalt, bog te stvore, gled čovjeka. Rec veliki, šta si došao, šta trebaš, ha? Zvao si moga šefa, da požure neke pare da ti donese. Pa jes, imao me neke pare. Ali ne mora u njih nama sade, mora u njih kad hoće naješ. Znaš šta, ne mora i meni nikako njih vratiti, ja u tebi 100 maraka ako im ovako da nađeš, mora li tako? Može, može. A sad, razguli!